Nemanja, neke naočare si nabacio ovog puta. A ovde kod vas je sunčano, moram, šta ću? Ja mislim da je bila neka luda žurka koja je dugo trajala, a koju si krio od javnosti. Pa dobro, ajde, mogu da kažem da jeste. Proslavio sam svoj 30. rođendan u krugu bliskih kolega i prijatelja, pa smo to malo sakrili od javnosti, nadam se da nećete zameriti, ali eto, baš smo hteli onako da se provedemo lepo i da to bude nekako moje veče i za moje prijatelje, privatno, od očiju javnosti sakriveno. Znači, sakriveno, neko je bio više nego veseo tu? Pa bili su svi veseli. Znači, žurka je trajala baš do ranih jutarnjih časova. I stvarno su svi bili baš opušteni i veseli, tako da smo se baš lepo proveli odavno. Ne pamtim da sam se ja generalno proveo negde, a pritom što je to bila i moja žurka, da kažem. Jasno. Šta se promenilo kod tebe? Evo sad imaš 21, 24, 5, 6, 30 godina. Jaj, pa promenila se samo brojka. Prešli smo iz tih 29 u 3-0, ali dobro, eto, mogu da kažem da tu stajemo i više ne brojimo. Sledeće godine slavim samo rođendan. A, znači sad se ženiš, što je sledeće? Pa ja sam se oženio odavno. Deću više, dosta mi je. Ne, šalim se, dosta je. Oženio sam se na vreme, dobio decu na vreme i sad, eto, 30. gazim. I sad 30. gaziš? Da, tako je. I sad mogu da se baziram na karijeru. Jasno, šta ćemo očekivati novo sad, pošto se baziraš na karijeru? E, tako je, pa da kažem u ovoj deceniji ili... Šalim se. Pa možete da očekujete generalno dosta pesama, evo već spremam 2-3 pesme, sad vidjet ću da ću izbaciti od jednom ili ću jednu po jednu. I naravno još jedan ceo projekat sa kaverima, pošto to ljudi generalno traže od mene, ja sam vratio te neke stare pesme, mislim stare, nisu nešto preterano stare, ali izašli su neki hitovi odatle, kao što Takva kosa crna i još par pesama tuk nekih, koji su meni donale mnogo, pa red je da se odužim sa još jednim celim projektom sa kaverima i obradama. Ja, kako biraš kaver? Pitaš ženu, pitaš decu, pitaš ili... Ja idem redom i pitam. Evo i tebe pitam. Ako imaš neki predlog, slobodno mi reci, jer više ne znam šta je prepevano, šta nije. Tako da idem redom od kamermana, novina. Pogotovo kad dođemo do grand produkciju. Sad ću kod direktora da odem gore, da vidim da li ima neku ideju za mene. Ali eto, idem redom, tražim, listam te stare pesme. Negde nešto čujem, a da generalno mi menjamo te aranžmane, pa to bude posle malo modernije i lepše, ali naravno uz dozvolu autora koji je odradio pesmu. Reci mi, čekaj, deca koliko imaju? Četiri? Ćerka ima 4 godine, a sin je napunio godinu dana. Pa kako su te pustili da slaviš rođendan, tu žurku, a da nisi sa njim? Jedva smo našli ko će nam pričuvati decu da bude supruga sa mnom te noći. Znači, to je najveći problem generalno tebe kao mladog roditelja? Da. Mislim da ne samo moj problem, nego generalno u današnjici je teško. Svi su odvojeni od svojih porodica i onda smo nekako osuđeni jedni na druge, samo na decu i na nas. I niko neće da čuva decu. Niko neće da čuva decu, onda moramo na smenu. Ali dobro, snalazimo se, šalu na stranu. Supruga je tu koja više vuče na tu stranu, jer ja dosta radim i dosta sam na putu, ali gledam svaki slobodni trenutak provedem sa njima, pogotovo za rođendan. Jedan dan je bio za društvo i kolege, drugi dan isključivo samo za porodicu. A reci mi, da li ćeš možda neki dečiji kaver da prepevaš? Jo, vidi, dobra ti ideja, čoveče, nije mi palo na pamet to, ali mogo bi, s obzirom koliko dečjih pesmica znam, mogo bi bez problema da snimim neki. Mogo bi ceo jedan album da odradim s dečjima. Pa da, sad si elementu. Tako je, da, dok sam još u toj sferi. Okej, hvala ti puno. Hvala i vama, ljudi, pozdrav.